Romi su narod na marginama društva prema kojem su predrasude široko rasprostranjene. Iako ima i pojedinaca koji su uspešni i obrazovani, većina živi u siromaštvu na ivici egzistencije. To je slučaj i sa Romima u novosadskim naseljima Veliki Rit i Bangladeš na Klisi. Pomoć ne dobijaju ni od koga, krpe kraj s krajem skupljajući stari karton kako bi prehranili svoje porodice, a uslovi u kojima žive ne ispunjavaju gotovo nikakve standarde. Sa pacovima živimo, ne možemo da spavamo, koliko je velika vlaga imamo. Samo da uđete da slimate, da vidite, to je nemoguće. Nemoguće. Ovde svi ljudi, ovde svi bedno živiju, nemaju uslove nikakve. A niko nam neće da nam pomogne. Niko ima dosta dobri ljudi, ali neće niko da nam pomogne. Znači, katastrofa, samo da uđete da vidite. Jeste imali neku pomoć od grada, jeste dobili nešto? Nikad ništa nisam dobio, imam 34 godine, 35 godine, nikad ništa nisam dobio. Išao sam, žalio sam, tražio sam posao, tražio sam sve, nikad ništa, idemo po kante, šta nađemo, to jedemo, to što gospoda bacaju, mi to jedemo. Što smo imali taj nameštaj, pojeli su pacovi. Imamo taj nameštaj, ali na taj nameštaj ne možemo da spavamo, nas šestorica, sedmorica. Mi smo tu u jednoj kući, ne možemo nikako da se snađemo. U cilju edukacije o značaju higijene, patronažne sestre Doma zdravlja Novi Sad tokom aprila organizuju predavanja i demonstraciju za stanovnike ovih naselja na temu Stop zarazi u okviru projekta koji se realizuje pod pokroviteljstvom Gradske uprave za zdravstvo Novog Sada. Dom zdravlja Novi Sad se organizuje preventivne aktivnosti, najčešće to bude na nekim javnim mestima. Nažalost, ova populacija ne dođe na te javne manifestacije i iz tog razloga prosto morali smo doći ka njima u Veliki Rit da bismo utvrdili rizikofaktore za nastanak određenih oboljenja i da bismo na vreme delovali na njih kako bismo prevenirali razvoj bolesti. Poseban akcenat u edukaciji stavljen je na iskorenjivanje vašljivosti koje predstavlja jedan od najvećih problema među romskom populacijom. Kada utvrdimo i kada detektujemo da postoji vašljivost kod pojedinaca, grad Novi Sad je obezbedio sredstva za uklanjanje vašljivosti, damo šampon za uklanjanje vaški uz naravno edukaciju o pravilnoj primjeni, obzirom da postoji određeni standardi koji oni moraju da ispoštuju prilikom primjene tih šampona. I ono što je jako važno, to je konstantno iščešljavanje kose, a to uvek zanemare i uvek zaborave taj deo. Najbitnija stavka nam je da se eliminišu gnjide kao jaja parazita vaški. U utorak i četvrtak sledeće nedelje 11. i 13. aprila za sve stanovnike Velikog Rita i Bangladeša biće organizovano besplatno utvrđivanje šećera u krvi i krvnog pritiska.